Na zadnji, brdar. Ajde, dolazimo. Kako sam prošao pored ovoga. Ne! I pozdrav i dobrodošli na Night Elite kanal. Danas se vraćamo GTA 5 poslije dugo vremena. Ajde da popijemo čašu vina u to ime, znači vraćamo se GTA poslije dugo vremena. Kao što sam već rekao, ovo je prvi klip GTA 5 na ovom kanalu i mislim da radimo nešto puno, ali vidio sam da nemam dosta para, tako da treba malo da zaradim ili uplatim, ali to će vam biti isključeno. Okle meni ova odjeća, majko milo, ovi su hakeri ovdje, ali nema veze. Neke eksplozije se dešavaju oko kuće, baš hoću da vidim da testiramo to, da okušam svoju sreću, da ubijem nekoga, da se malo bolje osjećam danas. Da vidimo šta ćemo mi da vozimo, znači odavno nisam igrao, željan sam ove igrice totalno, ajmo malo Zentorna našega. Inače radio sam Pimp My Ride na ovog Zentorna, ako želite da re-uploadam ovaj klip, to jest taj klip, možete mi reći, ja mislim da ga imam ovdje negdje. Ako hoćete taj Pimp My Ride Zentorno, kako sam napravio ovog Green Lantern Zentorno. Stani, polako, smiri se, ajde ovo pomalo, stani, kuda ćemo sad idemo, ja znači veze nemam. Ja bih da pođemo na neku cloud store da kupim nešto, vidi koja je policija, kuku, majko, milo. Što ćemo kupiti, Etrobrovs Outfits, što ćemo kupiti, ovaj mi se sviđa, sve moje beme na svijetu, mnogo mi se sviđa ova odjena minđa. Uzet ćemo ovu minđohanu, dođi kralju, znači uzeli smo odječicu. Vidi ga što me zgnjeckao, sve ti jebe. Znači ljudi, našli smo nekakvu trku. Imam custom injection, ovo mi je custom injection koji ja imam, da imamo što imamo. Moj hot rod, BF Bita, Nagasaki, Blazer. Sad, ovaj moj custom injection je baš brz, sad ne znam samo, on je najbrži od ovih koje ja trenutno imam, nećemo da se kladimo uopšte. Idemo njihova auta, šta ste uzeli momci? Svi su uzeli jebene motore, ali ću im jebat majku. Zašto? Zato što ovo je custom BF injection. Custom BF injection, oni će me u start, jebat će me majku u start. Jebat će me majku u start, ali ću ih ja kasnije ofrštit, bukvalno zato što je mnogo brži BF injection, mnogo veću top speed ima od svih ostalih offroad ovih vozila jebenih. Jeben ti mater, jesi li mi to gumu izbušio? Gumu mi je izbušio! Ništa, znači idemo, ja ne mogu bez gume da pobjedim, ali nema veze, kralju. Ovoga isto možemo možda da ofrštimo, možda. Idemo uzeti ovaj checkpoint i idemo pomalo, znači dok nas totalno ne budu izbacili iz igre, jer BF isto može se kontroliše. Možda ih stignem preko plaže ove, pošto je ovako ravnina. Hoću ih, baš ću ih stići, pogotovo ako budem ovako vozio. Kralju, što ti ništo, kralju? Slaven Martinić, pa što? Kurac, dobro nisam sebe raznio. Fuck you, znaš. Imaš ti mene ubiti. Kako šalta brzine, sve mu jebe. Ovaj dobar. Sad će mi gumu izbušiti, tačno da ne... neće, dobro je. Neće. A preskoči, to! DNF, ne. Nećemo DNF. Ne, možda i nećemo. Nemoj DNF. Nemoj DNF. 3, 2, 1. DNF. Fuck. Znači pravo. Ovaj je uzao, ovaj roz jebeni, znači peder. Zajebavam se. Ajmo. Možemo li ga kako gurnut sa strane? Ajde kralju, što ovaj lago je kralju? Na zadnji, brdar. Ajde dolazimo. Kako sam prošao pored ovoga. Ne!
brzo. Od ovoga smo brži, jači si kralju. Znači... Ajde da vidimo koji ćemo... Rozi je moj. Ovaj... Jebote pas, što ovaj priča s nama. Znači, Insurgents. Brm. Don't talk. Idemo kralju, znači kralju, dolje, gore. Izgazit ću ih, neću u nju. Komila, što me izgaljaš, ali su zaboravili da imam neprobojno auto. Prešao sam preko. Haha, hoće da me smaknu, može da me pogodi kroz ovaj prozor, ne vjerujem. Ali nema veze, idemo ovako. Hoće da me smaknu, ali su zaboravili da imam neprobojnu jaknu. Brm. Ja popao sam se bio gore, dobro, dosta sam dobar čovjek. Da vidiš, ja sam najljepše obučen od ovih debila. What the fuck, ovaj čeni čovjek. Znači, najljepše sam obučen od svih ovih debila. Come on. Čuješ ga, bogati. Čuješ ga, molim, grčku, to je sve to. Skočit će i ja sam evo tako. Come on. Ovo kao Deadpool, kaže. Čekaj. Vidi, on se tu spavnao mi se tu. Nećeš. Dobro. Uzmi ti ovo. A meni dovoljno, ajde ti ovako. Come on. Neće. Go inside, ajde ti kralju. Znam kako se oni mogu ubiti kroz ovo. Znači nema teoretske moguće šanse da se on može ubiti kroz ova govna. Daj brate, ne smaraj. Ne znam da li da uzmem ja jedno auto pa da ga gađamo iz multiple directions. Ajde čekaj u prvo lice da prebačemo stanje. Ovako su počinjali mafijaši 90-ih godina. Bam! Jebi ga. Muči kralju, muči kad te ufatim, neće ti ni sveti ništa, niko pomoć. Ajde dođemo. Inače osvjetljenje je svuda oko mene, znači odavde me bije, tako da uopšte ne vidim kuda pucam, tu kuda vozim, uopšte nisam skoncentrisan, ne mogu se skoncentrisat na igru, samo nešto bupam, riječi neke izbačam iz sebe i uopšte mi nešto ne ide, ne znam, nije, evo biceps pokazujem. Što još idemo dalje, znači, penjemo se gore. Gazi pizdu, mogao sam se vratit, ali to je bilo previše rizično. Evo udam. Dobro. Ajde. Ništa, ovo kao da se nije desilo, znači idemo opet, lamela je još uvijek dobro, jebala me lamela više. Znači idemo u rikverc. Idem ga u rikverc oprštit. Znači idemo ovako, gledaj ona sad, gledaj. Bam, prva, druga, treća, opet samo dan gas. Odem daleko od vas, pa vas samo jedno pitam, gdje ste, ja vas... Kako on ovo preleti, meni nije jasno. Znači ima 600 kila ovo auto, znači ima tona ovo auto 100%. Znači, ajmo dalje. Lele, što se čini, ovo ih preleća. Ovo ih uvatit. Znači auto je već dosta oštećeno, vidim lamela mu je prsla na sve strane, lamela. Probat ću mu ulećet. Ne možeš me ti pogodit, kralju. Ti si nesposoban. Kraljina, ti si nesposoban. Lala, majko moja. To! Ajde dolje. Kako sam ja izašao iz auta, kuku mene, a dolje. Znači ljudi, hvala što ste gledali ovu epizodu na Night Elite Ace kanalu. Ako ste uživali, ostavite like, share, subscribe. Ako niste, ostavite taj dislike. Tako da ljudi, vidimo se u nekom sljedećem klipa, ali tada veliki pozdrav. Ćao!